U današnjem klipu predstavljamo uređaj 3 u 1 marke Kempi. Zato vežite se, polećemo. Ljudi, kad sam vam rekao predstavljamo uređaj, pa i nije to neko predstavljanje zato što mi sa ovim uređajem smo već radili neki klipovi. Ali jedan od segmenata ovog uređaja, šta on može, je cilj današnjeg klipa. Ispred nas je Kempi Minark T223 AC/DC ili TIG uređaj. Upalit ću ovaj uređaj. Čisto dok on podigne svoj sistem, da kažem, u današnjem klipu ću zavarivati inosni materijal debljine 5 mm u PB poziciji. Ali cilj današnjeg klipa je da sa ovim uređajem, ili kao što sad kažu 3 u 1, ovaj uređaj može da zavara i na AC modu i na DC modu, elektrolučno ili postupku 111 i još jedan veoma bitan detalj koji je cilj današnjeg klipa. Pošto se upalio narandžasti debeljuca, podrška tehničkog gasa Argona 5.0 Messer Technogas. Litraža je na nekih 11 litara. Zašto na 11 litara? Dosta vas koji prati kanal Krieger AC zna da do 10 litara u zatvorenoj prostoriji je totalno korektna litraža prilikom zavarivanja. Ali isto vi pratioci kanala Krieger AC znate, kad se zavaruju beli materijali u Tigu, da li je to inoks ili aluminijum, znači ta dva osnovna materijala su veliki potrošači, titanijum još veći, ali pošto danas radimo inoksi, su veliki potrošači tehničkog gasa. Znači boca Argona Messer Technogas 5.0, 11 litara. Sada je na uređaju, na DC modu, vidite 130 ampera. Ja ću podići na nekih 150 ampera, ajde. Neka bude 150 ampera na 2 tarta. Brenner Kempijev Flex Light, koji je sa fiksnim vratom, vidite, fiksni vratić, i namerno neću da stavim šobu difuzor sa sitom, nego stavljam difuzor klasičan, Wolfram elektroda 2.4, 7 mm van keramičke šobe. Litražu smo rekli, ovde ispred mene na stolu imamo ta dva komada. Pogledajte, ovaj inoks već dugo stoji, namerno sam uzeo ova dva parčića. Pogledajte kako ovde već počeo da oksidira malo. I ovde ima, vidite, i ovo žutilo. Rekao bi neko kakav je to prohroma žuti. Znači, najniži kvalitet prohroma. Koja mu je struktura, ja ne znam stvarno. Za današnje zavarivanje koristim Bellerovu žicu kao je uvek 308L debljine 2 mm, evo je ovde ispred mene. I radit ću opciju zavarivanja u PB poziciji Walk in the Cup. Ali to nije cilj klipa. Ja ću zavariti i vi ćete vidjeti kako ću ja to odraditi sa Brennerom i sa Kempijem na 150 ampera. Ali cilj današnjeg klipa su ove dve boce koje se nalaze na tajper stolu. Prva ova bela boca ili patuljasta, unutra se nalazi elektrolit i nešto da kažem o tom elektrolitu. Elektrolit je supstanca koja provodi električnu struju koja je rastvorena u vodi ili u drugom rastvaraču. U kontekstu inoksnog zavarivanja elektroliti se koriste u procesu pasivizacije gde pomažu obnavljanju zaštitnog sloja na površini nerđajućeg čelika. I ova druga fancy boca kao pumpica crna, vidite čak ima i Kempijeve boje, ovo je Kempi proizvodi jedan i drugi, znači crno-naranđaste, je neutralizator. Neutralizator najbolje kad se koristi rastvor na bazi citronske kiseline i specijalni proizvodi za pacifizaciju koje uklanjaju onečišćenja i ostavljaju čelik otporan na koroziju. Ovi neutroliti ili neutralizatori pomažu očuvanju trajnosti i izdržljivosti materijala. Znači, dosta ljudi koji se bave tih postupkom zavarivanja, znači zavaraju inoks, koriste znači, uređaje za čišćenje zavarenih spojeva, ovaj uređaj ima to u sebi. Znači, ne treba vam dodatni uređaj da bi očistili zavar, nego uz ovaj uređaj narandžastog debeljuce
dobijate ovu kutiju i ovu pumpicu. Ispod klipa u deskripciji pogledajte našu specijalnu ponudu što se tiče ovog uređaja koji možete kupiti kod nas u Torberlingu. Ali da se vratimo na cilj klipa. Rekao sam 150 ampera, dodatni materijal 2.0, 308, evo, osnovni materijal debljine 5 mm. Radim u opciji zavarivanja Vulcan DK. Prvo da stavim šoferku, kao i Kriegerova omiljena maska E684. Vi koji nas pratite redovno znate da je Torberling generalni uvoznik Optrela za Srbiju. Zato obavezno info.torberling.rs posetite naš sajt i vidjet ćete šta sve ima interesantno iz sveta zavarivanja. Znači, stavljam rukavice i sada ću, sa Brennerom bez difuzora sa sitom, klasičnim difuzorom sa sitom i klasičnom šolom šesticom zavariti uz dodatni materijal. Ponavljam, dodatni materijal konstantno je u luku, a zavarujemo na 150 ampera Vulcan dekapom, a sada gledajte to iz mog ugla šta ću raditi. Idemo. 150 ampera, opcija zavarivanja Vulcan dekap. Žica konstantno u luku. Ponovit ću, za zavarivanje belih čelika, znači inoksa 19.9, aluminijuma i titanijuma, moja velika preporuka je difuzor sa sitom. Ali ja namerno nisam hteo da uzem difuzor sa sitom, nego radim sa običnim difuzorom. Pogledajte zavareni spoj, nije ni bitno znači koja je dužina zavara, jer cilj današnjeg klipa nije kako sa difuzorom koji je običan, a ne difuzor sa sitom, zavariti zavareni spoj u PB poziciji u opciji zavarivanja Vulcan dekap. Tek sada sledi opcija cilj današnjeg klipa. Ostavit ću ovu žicu sa strane, napravili smo nekih 50 mm zavara, ostavljamo uređaj da skinu masku jer više da nije potrebna. Ovako ljudi. Opet da ponovim, ovde se nalazi elektrolit, ovde se neutralizator nalazi. Znači, kako mi sa ovim uređajem možemo sada ovaj zavareni spoj koji smo napravili na 150 ampera očistiti da bude onako u boji osnovnog materijala ili materijala 19.9. Ovde ispred mene postoje neki delovi koji uz kupovinu narandžastog debeljuce, opet ponavljam, posetite naš sajt, specijalna ponuda je za ovaj uređaj, se dobijaju neki dodatni delovi uz ove dve simpatične kantice za čišćenje tih zavarenih spojeva kod inoksa. Zato ću sada uzeti ovaj Kempijev Brenner i skloniti sve nepotrebne stvari sa njega da bi stavio u pogon ovih 4 opcije ovde što nam je Kempi preporučio za rad. Znači, prvo što radim, skidam plastični stežač Wolfram elektrode. Evo, stavljam ga ovde strane, on nam treba. Wolfram elektroda i držač Wolfram elektrode nam ne treba. Skidam šovu, klasičnu, i skidam difuzor klasični. Evo, ovako. Naravno, i ovu plastiku. I ona nam ne treba, pošto mora šira plastika. Znači, ostavljam Go Brenner, kako bih rekao, sa vratom. Evo, ovde ćemo na ovaj držač, na tajperovom stolu, da ovde staviti. Šta imamo ovde i šta nam proizvođač, ja da okrenem ovako prema vama da bi vi to bolje videli, šta nam je proizvođač ovde dao brošuru neko oko ovih delova za čišćenje zavarenih spojeva u inoksu. Ja ću skinuti rukavice
da bi što bolje namestio to i što bolje vam prikazao. Vidite, ta brošura kako to izgleda i šta treba uraditi to. Da ponovim, uz kupovinu ovog naranđastog debeljuce, specijalna ponuda kod nas u Tor Weldingu dobija se i ova oprema za čišćenje ili pasivizaciju materijala 19.9. Znači, prvo što radim, ima difuzor koji je i klasičan difuzor. Zato sam namerno zavarivao sa klasičnim difuzorom, znači nisam uzimao difuzor sa sitom. I ima ova plastika, ovde vidite, sa ovim prstenom, gde ovde ima loza ili navoj unutra i ulazi jedan u drugi deo, manji u veći. Znači šta prvo radim? On ovde ima kao ovaj plastični deo gde smo zavarivali da ne bi curio tehnički gas. Znači kako se on namešta? Prosto ga ubacite ovako i evo vidite, to je namešteno. Ali pre toga sklanjam taj komad, šrafim difuzor u Brenner. Evo, sada uzimam plastiku koju navlačim na vrat Brennera. Evo, braćo moja. Evo ga. Navučeno i pogledajte sad kako to izgleda. Sada imamo držač, kao držač Wolframa, samo što je prečika 4 mm. Zašto 4 mm? Zato što je ovde mesingana šipkica sa ovim nekim tegićem i ovde idu karbonska vlakna na vrhu, koja posle prilikom elektrolize čiste zavareni spoj u materijalu 19.9. Ubacim ovako i evo vidite, sada sa ove strane stavljam ovaj stezač, tačnije držač, ovako, samo malo, evo ga, i guram u Brenner. I sada uzimam plastični stezač i ušafujem u Brenner. E sada šta je interesantno kod Kempija, šta je Kempi napravio? Moja velika preporuka je, svi vi koji koristite ovaj uređaj za ovo, da nikad ne ostavite ova karbonska vlakna ovoliko, nego do 10 mm, jer prilikom elektrolize karbonska vlakna hoće da se troše, oni su potrošivi materijal. Znači, sada odvijam ovo i samim tim karbonska vlakna se uvlače unutra, jer proširujemo ovaj plastični deo. Vidite kako su to vikinzi lepo namestili, stvarno fino, za rad. Evo, odvio sam do nekih 10 mm i pogledajte, karbonska vlakna su na polju, uređaj je spreman za čišćenje ili pasivizaciju, izvinite, zavarenog spoja. Da bi stavili u pogon uređaj za pasivizaciju, moram otići do naranđastog debeljuca. Ljudi, evo nas ispred naranđastog debeljuca. Znači, tehnički gas ne diramo ništa. Ostaje kao na meserovoj boci, kao što smo i namestili na 11 litara. I zašto sam rekao, izvinite, da je naranđasti debeljuca izuzetno kvalitetan uređaj 3 u 1. Prvo, iz nekih ranih klipova rekao sam da je dosta uprošćeniji od Master Tig. Ne kažem da je bolji, ali je dosta uprošćeniji. Samim tim ne iziskuje od zavarivača veliko poznavanje balansa, frekvencije i ostalih sinergijskih modova koji današnji uređaj nam daje. Pogledajte, on je sada na DC modula 2 takta na 150 ampera. Vodena jedinica se isključila, vidite i sami, evo ovde na ekranu. Znači, sa vaše desne strane ovo treće dugme ispod pulsa dole. Znači, pritisnem ga jednom, on mi pokazuje elektrolučno zavarivanje. To je već 2 u 1. Prvo je bilo TIG. Znači, sada je elektrolučno 2 u 1. I sada kada još jedan put pritisnem dugme, pogledajte, 2 takta i vidite četkicu ovde za pasivizaciju i čišćenje zavaranih spojeva na materijalu 19.9. Ovde je namesteno na 30 ampera. Ja mislim da je totalno korektna amperaža za čišćenje ovog zavarenog spoja koji smo mi napravili od nekih 50 mm. Znači, spremni smo za čišćenje. A sad ćete vidjeti proceduru kako ću ja probati da očistim ovaj zavareni spoj. Ljudi, što se tiče pasivizacije, znači inoksnih materijala, moja velika preporuka ili Svinser, znači uređaj za pročišćavanje vazduha ili uređaj za usisavanje zavarivačkih dimova. Zašto?
zato što prilikom pasifizacije i unosa, znači stvara se dim koji je veoma štetan za čovekov organizam. To su kiseline, hemija, tako da trudimo se od dva zla i izaberemo manje. Vraćamo se za sto, da stavim rukavice. Ovde imamo ovih 50 do 70 mm, boga mi zavarenog spoja u Valtimer kapu. I šta radi? Znači ima Brenner ispred sebe, uzimam ovu simpatičnu belu kuticu koju dobijate kad kupite naranđastu debeljucu kod nas u Thor Weldingu, otvorim i pogledajte elektrolit kako izgleda unutra. Neka voda, kao proveda je totalno sve, onako smrdi na neku kiselinu, pravo da vam kažem, ali generalno to je to. I sada uzimam ovaj trener koji sam namontirao za pasifizaciju, umočim malo u elektrolit, malo ovako odradim i sada dođem do zavarenog spoja i pritisnem taster. Napred, nazad povlačim. Evo još jedan put. Ovo vraćala smrti. Evo, i baš da probam da očistim ovo što je požutelo i oksidaciju sa ovog inoxoklima, ponavljam, ko zna gde je stojao i koliko je stojao na otvorenom prostoru, da probamo da ga očistimo zajedno sa zavarenim spojem. Evo, završili smo pasifizaciju, znači da isključim uređaj za osisavanje zavarivanih dimova i sada ću uzeti ovu fancy pumpicu koja je neutralizator unutra. Rekao sam, moja preporuka, citronska kiselina. I odnećemo do WC-a ili kupatila, da ne bi ovdje prskali, kod nas ovdje u Thor Weldingu, da pogledamo da li smo uspjeli i kako je otišli zavareni spoj. Evo, ovdje stavimo pumpicu, stavimo ovdje komad, još malo da nadrukamo ovu Kempijevu fancy pumpicu i sada neutralizatorom ispiramo zavareni spoj. Evo još jedan put da probam. Dosta naših ljudi koji se bave zavarivanjem belih materijala koriste običnu vodu, što ne kažem da je loša opcija, ali neutralizator je mnogo bolji kad se radi sa hemijskim sastavom koji sam malo pre pomenuo. Evo, još jedan put, da smo izašli malo iz kupatila, da ovdje na svetlu bolje pogledam. Pogledajte kako je očistio zavareni spoj, a pogledajte kako je očistio i osnovni materijal, a sećate se kako je imao i bele tačke i žute mrlje ovdje na njemu. Ali pogledajte stvarno zavareni spoj kao da je od srebra. I to je treći deo ovog uređaja, takozvanog naranđastog debeljuce 3 u 1. Znači šta može da uradi. Još jednom ponavljam, znači specijalna ponuda kod nas u Thor Weldingu, u deskripciji pogledajte za ovaj uređaj ko radi sa belim materijalima ili materijalima 19.9. I to bi bio cilj današnjeg klipa, da pokažemo i dokle ta tehnologija otišla, da uređaj za zavarivanje, sada ne morate kupiti dodatne uređaje koji će pasifizacijom čistiti zavarene spojeve, nego imate sve u jednom uređaju. Znači samo promenite Brenner, vidite kako to izgleda i očistite sve zavarene spojeve sa jednim uređajem. Nema više nošenja drugi, treći, peti uređaj. Ovaj uređaj, kao i ovu masku, možete kupiti kod nas u Thor Weldingu. Vidjeli ste da smo u današnjem klipu zavarivali 19.9 materijal sa Kempijem
podrška tehničkog gasa ili specijalan pozdrav za prijatelje kanala Krigera C, Meser Tehnogas iz Beograda i Vospoline Beller Welding iz Kaffenberga, žica, dodatni materijal 308L, debljine 2 mm. Ne zaboravite da zapratite kanal Kriger AC na YouTube platformi, Instagram profil, Tor Welding DOO i Kriger AC Official Welder. Do sljedećeg nekog klipa, pozdrav od Krigera.